Evo, nadam se da ste uživali uz zvuke violine, apsolutne pobednice Moravačkog Ćemaneta, Srpskog festivala violine u selu Moravci kod Ljiga. Nije bez razloga zašto je baš ova muzička numera išla, jer zapravo gosti jutra i jesu Dragiša Simić, urednik programa Moravačko Ćemane i član organizacijenog odbora, kao i Sreten Savić kanala, direktor festivala i predsjednik udruženja Moje ognjište. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, htjeli smo namjerno da napravimo jedan uvod da ljudi vide kako je izgledalo to na festivalu iz, ne znam, 2013. 15. godine otprilike, kada je ova devojčica bila apsolutni pobednik. 2015. je bila apsolutni pobednik, da. Dobro. Evo, dakle, rekoh, Srpski festival violine Moravačko Ćemane. Malo njih čulo, verujem. Želje i cilj je da se čuje što šire i što dalje. Pa evo, možda najprije na samom početku da kažemo malo nešto o samom festivalu. Kako je uopšte došlo do te ideje da se osnuje, koji su motivi i ciljevi ovog festivala? Pa evo, ja bih rekao, kao ljubitelj, jedan strastveni ljubitelj violine, rešio sam da organizujemo jedan festival. 2012. godine, to je bila prva godina festivala, trudili smo se zajednički, udruženje Moje ognjište i udruženje Prela i Posela, da pokušamo da napravimo jedan festival na selu koji će da privuče mlade violiniste, da dođu, da se takmiče, da osete takmičarski duh. Evo, ove godine, posle 5 godina uspešnog rada, uspeli smo da ove godine slavimo i petogodišnicu i uspeli smo da festival dignemo na neki poslednji nivo. Nadamo se, bit će i bolje. Svakako. A zašto baš Moravci? Zašto svih sela baš Moravci? Da li je tamo violina možda popularnija nego u drugim selima? Pa u Moravcima, ja mislim da je jedinstveno selo u Srbiji gde najviše ima violinista. To je selo gde momci uče da sviraju violinu i žive od toga, od violine. Pa smo došli na ideju da jednostavno violina bude nosilac celog tog moravačkog, seoskog, kako da vam razumete. Onda smo hteli da baš u Moravcima, u selu gde su najjači violinisti u Srbiji, jel tako? Da festival se održava tu. Dakle, violina u Moravcima. Da, da. Evo, svi pratimo sad manje više, mnogi su i bili, ako ništa, gledali su na televiziji, Guča je upravo završena, veliki je festival, počelo i to tako skromno. Kakve su želje i planovi što se tiče ovog festivala violine? Violina je takođe nacionalni instrument, moramo reći. Violina je malo bila zapuštena, jer Guča je bila forsirana, a nadamo se da violina ima sličnu jačinu kao i truba, pa bi trebala violina sve bolje i bolje da se kotira i nadamo se da će ovaj festival postati od nacionalnog značaja festivala. S obzirom, također truba ne samo da je kod nas popularna u svijetu, i violina je instrument koji se ne svira samo kod nas, nego u svijetu. Pa da, violina svira se svugde u svijetu, da, ali mi imamo nameru da festival, Srpski festival violine, takmičari budu samo iz Srbije, ne da dovodimo sa strane, jer imamo nameru da budu baš srpski, narodna muzika srpska. Kako i piše Srpski festival violine, je li tako? Srpska narodna muzika. Evo, o samom festivalu, ko će da kaže kada hoćete vi, Dragiša? Pa evo, ja bih samo još dodao. Naravno, možete da prokomentarišete na ovo pitanje, Moravaca. Pored romske populacije koja živi u selu Moravci, znači, sviraju i oni, a naravno i deca srpske nacionalnosti sviraju, ima ih dosta baš i selu Moravci. Jedni i drugi ime su uzori i primjeri i tako dalje. Pa evo, ja više da kažem da sam zadužen za taj kulturno-umetički deo programa. Pored violine mi imamo bogat kulturno-umetički deo programa. Znači, okupit ćemo i folklorne ansamble, izvorne pevačke grupe, zatim deca će na pozornici da recituju,
da pokažu neko svoje umeće na fruli, dvojnicama, sve te stare instrumente. Znači, evo, konkretno subota održavamo... Da kažemo, dakle, to nije festival od jednog dana, to je festival od cela tri dana. Da, od tri dana. 25. 6. i 7. avgust. Tačno. Znači, petak već... Petak uveče je audicija, znači za te mlade talente, odnosno za decu, da objasnimo kako će da nastupe na festivalu, koje numere treba da osviraju i naravno i da pristojno da budu, moramo voditi računa i o stajlingu, da ne dođe u farmerkama, da ne dođe pocepanim farmerkama i ova svira violinu, tako važan nacionalni instrument i tako dalje. Znači i to je mnogo važno jer dolazi nam dosta medijskih kuća koje će da prati ceo taj program i zahvaljujemo se naravno vama kao Valjevo Plus, da, koji ste prihvatili da podržite ovu priču, naravno da ćete barem dobiti zahvalnicu. Propratit ćemo naravno i sam festival, svakako. Svakako, pa evo, i to je dobro da jedna kuća, jer mi ne možemo da organizujemo manifestacije, a da nas ne podržava neko od medijskih kuća i tako dalje. Pa evo, to bi bio petak, na primjer, ta neka audicija i da preslušamo te mlade, da se dogovorimo kako će to da izgleda. A subota već od 17 časova imamo Moravačko prelo. Na tom prelu će učestvovati i domaći, znači, kudovi, zatim izvorne pevačke grupe imamo, dolaze nam iz Užica, dolaze iz Beograda, dolaze nam sa Petrovca na Mlavi. Znači, mi smo obuhvatili jednu dimenziju 100 km u krug i tako dalje. Znači, subota ćemo demonstrirati to prelo moravačko i posle toga najuspešniji violinisti će pokazati svoje umeće na pozornici. A ko su najuspešniji? Pa do sada koji se dokazali. A do sadašnjih festivala. Da, do sadašnji pobednici i naravno, ali pobednici u svojim kategorijama. Mi ovde imamo, za sada imamo tri kategorije. Dobro. A možda se desi da bude i četiri. Jer ne može dete od 7 godina da bude ravnopravno sa onima od 14 ili i tako dalje. Znači, prva kategorija od 7 do 12 godina, druga je od 12 do 16 i od 16 seniori pa nadalje. Znači, važi za sve uzraste. Znači, mogu da sam prijavio. Da, pomenuli ste decu, ali dakle mogu i... Svakako, u seniorima učestvuju od 16 godina pa nadalje. Neka se tako već i oni od 50 i tako dalje. Mada je bilo, na jednom, ja se sjećam, jednom festivalu je bilo, jedan najstariji učesnik dobije pohvalu, imao je negde 60 nešto godina, ali je dobio... To nije mnogo, samo da znate. Dobro, nije mnogo. Nije previše godina. Ali dobro. Ali ipak u odnosu za takmičenje, jer ovo je bitno za ove mlade da dođu i međusobno da se upoznaju, pa da izmenjuju telefone, pa sad su aktivne i društvene mreže, pa da se dopisuju, pa da kaže daj da naučimo ovu stvar zajedničku i tako dalje. I kad već govorimo o toj zajedničkoj priči, znači na sam početak, na dan festivala u nedelju, treći dan, znači svi zajedno će osvirati Kolubarske vez, znači kolo koje je iz naše krajsko, jer mi Moravci i mi pripadno... Opšte poznato kolo, poznato kolo, ali ovo je ipak Kolubarski region i zato kao himna, znači iće Kolubarski vez preko 20 dece do sad ima prijavljen. To je dakle jedno 20 violina kad zasvira uživo, to je zaista... Da, Boga mi će biti, bit će veselo. Evo, koristimo priliku da pozovemo Milicu da dođe u to kolo. Mislite na mene? Pa da, pa ja imam i unuku Milicu, pa tako dalje. Može, Milica je nekada igrala folklor, tako da Kolubarski vez nije problem za mene. E, fino. Pa evo da još iskoristim priliku da pozovem mlade violiniste da se prijave. Znači, to sam htjela da vas pitam upravo, ko može da se prijavi, kako, na koji način, gde, da li je potrebno znanje muzičke škole ili mogu i oni talentovani koji su samouki svirači, postoje li neki kriterijumi? Pa evo da vam kažem, ovde je bitno da dete zna da svira i da hoće da svira, a sve je ostalo podgrevanje. Ako ne ide u muzičku školu, on mora, sad ova deca, jednostavno, retko ko da ne ide u muzičku, bilo koji instrument da svira, treba mu muzičko obrazovanje.
Neka moja generacija je prošla bez tog muzičkog obrazovanja i mi smo pružali neke rezultate. Ja sam pevač narodnih pesama, kompozitor i imam 9 snimljenih ploča, ali to je bilo neko drugo vreme gde je moglo tako, znači izrazito talenat, nije trebala muzička škola. E, sad više ne može to. Tako da skoro sva ta deca koja učestvuju na takmičenju su muzički potkovana. A kako da se prijave, gde da vas potraži, pa evo, na koji način? Evo, može da se prijave na telefone 063 285 015. To je moj lični telefon, može se prijaviti. I naravno imamo telefon od direktora festivala. Evo, imate tu, ja sad ne znam na pamet. Ne znam, evo neka kaže. 064-023-1850. Evo, to ćemo ponoviti još jednom kasnije, dok gledalci koji su zainteresovani uzmu olovke u ruke pa da zapišu brojeve. Ali to je jedini način na telefon. Možda niste razmišljali pa dobro, da može i na mail, ali da ne komplikujemo. Da, možda znam... neku Facebook stranicu imate ili negde. Ne koristite internet. Da, koristimo. Svakako, bez obzira, ima Moravačko ćemane, yes. I ima svoju stranicu. Facebook stranicu. Uje preko te stranice, da, tako? Da, može, verujem, naravno. Može zgodniji način. Pute maila, pa dobro, hteli smo nekako brže, ali dobro ste nas ovako... Podsjetili. Da, podsjetili, da. Znači ima Facebook stranicu Moravačko ćemane, da. Zatim ima Facebook Prela i Posela ili Dragiša Simić, moje ime, pa može se prijaviti, ali i telefone, znači, šta ja znam, na više načina. Doduše, može da se prijavi preko televizije Valjevo Plus. Daću da. Im brojeve, naravno. Pa svakako, znači našli smo još jedno rešenje više. Evo, dakle, rekli smo, jeste i nije obavezna muzička škola, uglavnom će to biti deca sa muzičkom školom. Koliko očekujete učesnika, kako je to izgledalo ranijih godina? Pa, do sada je bilo negde, prve godine mislim da je bilo negde 17-18, ali svake godine se povećava i jednostavno, da vam kažem, sad ima dosta tih svirača koji bi došli, ali su sezona svadbi i kako oni to kažu, tezgi, tako da, da su dosta i zauzeti ta starija garda malo. A ovi mladi, deca do 15-16 godina, toga više ima. Evo, violina je naravno instrument koji se koristi dosta u klasičnoj muzici, ali kakav je izbor muzike na ovom festivalu? Da li sami dolaze s nekim numerama šta će svirati ili možda imaju izbor nekih numera pa da izaberu sa liste? Oni to obično, pa dobro, ne može da, znači, deca već znaju, oni kontaktiraju nas, koji su kontaktirali, koji se upisali, oni već znaju propozicije, kako to izgleda. Znači, za ove mlade do seniora sviraju dve numere. Jedna pesma, narodna pesma i jedno kolo. A za starije, za seniore... A kad je pesma u pitanju, obavezna da bude dvojka? Pa u principu da, obavezna dvojka. Dobro, sve je to. Mi pratimo i moderno i da uživamo, ali mi se borimo za očuvanje ćirilice, za očuvanje srpskog tog nasleđa. Znači, violina, lepo je da zasvira kad se zasvira Kolubarski vez ili Moravac ili šta ja znam. Dakle, izbor muzike je na učesnicima, ali ipak prolaze neku vašu selekciju. Da, zato jeste taj, se zove Narodni, Srpski narodni festival Moravačko ćemane i tako dalje. Znači, još samo da dovršim ovo za seniore. Znači, osviraće jednu pesmu, jedno kolo i jedno umetničko kolo. Znači, tako da je to malo širi repertoar sa tri numere ta starija generacija. I šta je sad motiv za sve to? Najuspešniji na festivalu dobija apsolutni pobednik festivala, što znači da i publika mora da glasa za njega, koja je mnogo važna u ovoj priči, dobija na poklon violinu od čuvenog majstora Jana Nemčeka,
koji je, evo, već sutra idemo kod njega da donesemo tu violinu. Koja je vrednost tako violine, da li je... Molim? Koja je vrednost violine, da li je rekao pa, tajna? Ja mislim da negde vrednost, nego 60-70 hiljada je ta violina. To je sponzorstvo njegovo? Da, pa to je umetnički rad violine Jana Nemčeka, koji je jedan najbolji kod nas u Srbiji. Dobro, lep poklon, kod... vredi takmičiti se, vredi preskočiti možda i jednu svadbu da bi se učestvovalo na pa festivalu. Pardon, ali da vam kažem, bez obzira, da li nije sad sve i novci, ali je ipak rezultati kad neko postigne, lepa je pohvala. Sva ta deca će dobiti pehare, dobit će zahvalnicu i još kažem jednom da je mnogo bitno da se međusobno upoznaju i da sarađuju. A pomenuli ste da će publika da ocenjuje. A ko sačinjava žiri? Na koji način? Stručni žiri. U žiriju će biti tri profesora muzike, etnomuzikolozi i bit će dvojica majstora violine. Tako da je kompetentan žiri koji će to da proceni i oceni mlade, mada i oni međusobno vide ko je tu najbolji i tako dalje. Znači, nema ovde razloga, ovde nije igra novaca, pa da bi mogli sada kažu da je neko platio i da dobije titul i tako dalje. Znači, ovde je... Dakle, pošteno suđenje, pa, ko najbolje svira, pa u svakom svira, slučaju, zašto ne bi, violinu, zašto bi se zvanje, ogrešili od naravno. Tu decu, od nekoga ko vredi, a da ga degradira, da ne bude na prvom mestu. Ako to zaslužuje. Evo, videli ste Kristinu Kiku Višnjić koja je svirala ovu numeru lepu. To dete je pre dve godine bila apsolutni pobednik i ove godine će doći revijalno da osvira i ne ponavljaju će biti... vam se isti učesnici ili su dozvoljena ponavljanja istih učesnika? Nisam razumio. Takmičari su iz godine u godinu isti, pa se možda neko nov doda ili pa, dobro, one koje jednom učestvuju ne učestvuju više. Ne, samo to... pobednik ne učestvuje. A svi ostali imaju šansu. Pobednik, ponovno, da, svi ostali šansu dobra, koji nisu dobra. Postigli rezultat. A pobednik će da bude član žirija ili revijalno da osvira pred publikom, da najavim da je bio prošle godine apsolutni pobednik i naravno je čast da učestvuje na takvoj manifestaciji, pogotovo što će to medijski da odjekne dobro i tako dalje. Čak imamo i srpsku televiziju Čikago da prati ovu celu situaciju, znači Valjevska televizija Plus i tako dalje, i Kopernikus i televizija Hram i tako dalje i tako dalje. Evo, rekli ste, cilj vam je da zadržite mlade na selu, pa imamo, dakle, vi ste predsednik udruženja Moje ognjište, a vaše udruženje Čuvari tradicije, je li tako? Da. Da li ima dovoljno ovakvih festivala uopšte i da li ovakvi festivali potpomažu ostanak mladih na selu? Pa, za sve ovo treba da stoji i lokalna samouprava. Je li imate podršku lokalne samouprave za ovaj festival? Pa na kašičicu. Na kašičicu, kao i sve drugo, dobro. Da, ali mislim da treba da se da akcenat. Evo, kažem, bili smo pre par dana na Guči, cela država stoji iza tog projekta i Guča živi od tog festivala. Znači, stotine hiljada ljudi dolazi na Guču koji mora da ostavi novac, odnosno da bi uživao i tako dalje. I ovo je jedan festival koji treba da preraste, ne mora da bude kao Guča, ali treba da dobije neku svoju dimenziju i naravno sutra će ljudi da dođu, znači i taj seljak iz Moravaca će da proda i jagnje i prase i ostalo da bi počastili ljude, znači sir, kajmak, rakiju i ostalo. I naravno dolaze ljudi kao turistička ponuda i atrakcija, jedno lepo selo koje će privući i strane turiste na kraju. Naravno, kad tome se teži. Pa evo, kako doći do Moravaca? Ko da nam to beže? Možda vi? Moravce je lako doći. Moravce je na Ibarskoj magistrali na 82. kilometru od Beograda, a na 3. kilometru od Ljiga prema Beogradu. Sa leve ili desne strane? Pa to je centar, tu je sve. Oko, dakle, magistrali. I levo i desno ima Moravce. Aha. Hoću da kažem... Pa da li da skrenu levo ili desno? Malo levo, pa desno. Pa gde se tačno festival održava? Pa festival se održava na 3. kilometru od Ljiga prema Beogradu sa desne strane.
to nas zanima. Dakle, od Ljiga prema Beogradu, treći kilometar sa desne strane kad skrenete. Yes. Dolazite pravo, dakle, dolazite na Srpski pravo, festival Jeline Moravačko Ćemane. Pozivamo sve Valjevce i vaše gledalce. 25. 6. i 7. Yes, 25. 26. 27. da dođu kod nas u Moravce. Ove godine slavimo jubilarnu petogodišnicu. Nadamo se da ćemo uvek biti dobri domaćini kao što smo i bili, a ove godine još i bolji. Ali ima gde da se prime, recimo, da krene navala i da bude puno gostiju, ili ima gde da ih primite? Pa svakako. Obezbeđeni parking i sve ima obezbeđeno, parking se ne plaćaju, redari imaju koji obezbeđuju za vozila, sve je obezbeđeno, tako da nema nikakvih problema. Prilaz je super. Pored toga ima još sadržaja, bez obzira, ljudi ćete biti ugošćeni i sa ugostiteljskom uslogom, zatim ima ringišpil, zatim ima za mlade, posebno će da bude diskoteka na otvorenom, tako da je jedan bogat sadržaj, znači za sve ukuse i za sve uzraste. Organizovane grupe koje dođu, isto možda prihvatimo, koje dođu organizovano, možda da nas se najave da prihvatimo i njih i mogu da posete i manastir. Neko noćenje, da li je zamišljeno, s obzirom da je festival 3 dana ili nemate tih kapaciteta. Jedino na otvorenom. Ali dobro, eto možda prilike da se razvije seoski turizam. Pa da niste do sada. Za sada ne, ali to je već pitanje lokalne samouprave da maksimalnije priđe tom festivalu i da, evo... Dakle, petak je rezervisan za prijavljivanje učesnika. Tako je. Gosti bi trebali da dođu u subotu, je li tako, otprilike? Pa znači... Pa posetioci. Svi dolazi, svake večeri imaju... I u petak ima program. Da, imaju petak program. Znači, mi ćemo da opravamo te mlade uz orkestar koji već postoji orkestar i tako... Dakle, u petak, u koje vreme uveče? U petak je od 19 časova. Od 19. Subota od... 17. Od 17 i nedelja od 17 časova. Ali nije zabranjeno se dođe bilo kada u toku dana. U svakom slučaju bit će usluženi, znači ima, pružat će se ugostiteljske usluge. Može nešto se pojede, popije, dakle bit će muzike. To i dođu da ne mogu da prošetaju do manastira Moravce. E, dakle, imali još kakve ponude u okolini? Dakle, manastir Moravci, je li? Je, manastir Hadžiđera u Moravcima u svako doba možda bude poseta i... Da, a ima i ona pesma, ako znate ili ako ste čuli, teraj ovce više Moravaca, dođi mala, bit će poljubaca. Evo, dobar motiv da i momci i devojke dođe. Pa da, i momci, da. Evo da još jednom za kraj ponovimo samo vaše brojeve telefona, pa nadam se da koga zanima da je uzeo hemijsku zapiše. Dakle, Dragiša Simić 063 285 015, a vaš nemam zapisa. 285 015, ja bih još rekao samo, kad na bini zasvira Ćemane, putnik mora malo da zastane. Moravce će centar sveta biti, violina mora se slaviti. Dobro nam došli i moj broj telefona je 064 023 1850. A ja bih dodao da igramo, da pevamo, nek se kolo vije, da čuvamo dušu tradicije. Hvala vam najlepše. Ja bih stala na ovim rečima, jer šta reći više iza toga?